Festivalski program počeo je u jutarnjim satima na nekoliko lokacija u međublokovskom prostoru, na livadama, parku među brezama, u prolazima, okolnim zgradama. Dobrodošli na naselje 6, kao što možemo vidjeti, okupio je opet mnogo zainteresovanih građana, ne samo novog naselja, nego i drugih delova grada, svih uzrasta i svih životnih dobi. I evo, lep je dan na novom naselju, drago nam je su se okupili još jednom u ovom broju. Tu su, kao što možete vidjeti, i predstave, i muzički nastupi, i razmena odeće, i različite izložbe, instalacije, radionice, i još mnogo, mnogo toga nas očekuje danas do kasnih večernjih časova. Osim zabave, kupovine, prodaje, razmene, posetioci mogu i učiniti dobro delo. Došli smo danas na poziv organizatora Dobrodošli na novo naselje 6, da predstavimo eto svoj rad. Šta mi to radimo? Stvaramo nešto od ničega. Želja nam je da pomognemo u ovom slučaju Aleksandru Adamoviću, dečku iz Bačke Palanke koji 8 godina vode jednu tešku bitku, imao je saobraćajku i skupo mu je lečenje zaista, potrebna mu je naša pomoć. Znači, mi nagrađujemo slanje humanitarnog SMS-a sa besplatnim knjigama i to lepo funkcioniše, evo, bar jedno 20-ak bar 15-20 SMS-ova je poslata za pola sata. Na festivalu je u proteklih 5 godina nastupilo nekoliko hiljada učesnika svih uzrasta. Tako je i ovog puta. Kako da ne dopada? Ja sam ovde svake godine, ja sam bila i učesnik. Tu kad smo sadili breze, ja sam posadila moju brezu. Ja sam došla da obiđem brezu i jedno da vidim program. I kako vam se čini do sada? Jako lepo, jako lepo. I volim što se novo naselje afirmiše na taj način, na kulturan način. To mi se jako dopada. Najljepše mi je bilo to što je gusar tako bio, tako je zabavan. Znači, predstava je bila super. Da. Na jednom mestu bilo je mnogo umetnika, muzičara, dramskih trupa, plesača, vajara, animatora i tako dalje. Zbog toga festival i podržava Gradska uprava za kulturu grada Novog Sada.